Hoćemo li uspeti da podignemo slobi spomenik Milana iz Despotovca? Pa, ta inicijativa je pokrenuta u Aleksincu i koliko znam skupljeno je skoro već 2000 potpisa koji to traže, ali Socijalistička partija Srbije u tom gradu smatra da je to nečuveno i da neće. Ali mislim da je zaslužio, toliko je zaslužio. Znate, nema odvratnije stvari nego kad postoje vaši i naši mrtvi. Nema gadnije i niže stvari nego kad postoje grobovi pasa i grobovi ljudi. E tako kad sahranjujete predsednika Republike, taj predsednik se zvao Slobodan Milošević, i 500 metara od njegovog odra članovi G17, LDP-a i Demokratske stranke duvaju pištaljke, balone i raduju se nečije smrti, to je odvratno. Gadi mi se to. Njegovo mesto je u Aleji Velikana. Nažalost, nije bio tamo, zato što su vlasti Beograda odlučile da on tamo da ne zaslužuje to mesto, iako je dva puta izabran od građana Srbije. Ja o Borisu Tadiću mislim jako loše. Ali kada dođe to vreme, a prirodno je da u svakom životu dođe i kraj tog jednog dana života, i ako se ja tada nešto budem pitao, predsednik Republike, Boris Tadić, će biti sahranjen kako dolikuje predsedniku Republike. Na lafetu, sa vojskom, sa državnim ispraćajem i na mestu koje pripada jednom predsedniku Republike. A šta ja mislim o njemu? Koga to briga? Zato neću da imam naše i njihove mrtve.